Dobrodošli u novu epizodu podcasta Košarkaškog kluba Crvena zvezda, Pick 'N' Talk. Ja sam Ivan Minić. Ja sam Milan Dozeta, naš današnji gost je Janko Stanković, direktor marketinga Košarkaškog kluba Crvena zvezda. Janko, dobrodošao u svoj podcast. Bolje vas našao. U našem podcastu. U našem velikom projektu ove godine. Nešto više da nam kažeš o sebi, o tvom rastu poslovnom u Crvenoj zvezdi. Marketing tim nije neko ko se eksponira previše, ljudi znaju o vašem radu puno, ali ne znaju puno o ljudima koji su u marketing timu. Možeš nešto više da nam kažeš i o vama i o sebi? Lepo si to sročio. Mi smo uvek bili tog razmišljenja da umesto nas ovako lično govore naša dela. I to je generalno stav cijelog menadžmenta kluba, da su eksponirani igrači, stručni štab, sve ono što se dešava na terenu, a da smo mi tu kao servis njihov da brinemo o imidžu kluba, brenda Crvene zvezde, samih igrača i da se trudimo da to u očima navijača i publike u Evropi i u svetu bude najbolje moguće i da Crvenu zvezdu vratimo na mesto koje pripada. To je upravo ova situacija sada. Crvena zvezda je jedan od 18 učesnika Euroligije, svake godine se trudi da na svakom polju i sportski, marketinški i organizacijno bude na najviše mogućem nivou. Što se lično mene tiče, ja sam u sistemu Crvene zvezde već skoro 10 godina. Ne znam, mislim da je ovo bila 9. ili 10. sezona. U sezoni 2012-13 sam prvi put tu došao kao student prve godine fakulteta i postepeno gradio tu priču do ove situacije danas. Preko fakulteta organizacionih nauka se prijavio za učešće na projektu juniorskog turnira Euroligije. Tu sam upoznao i Filipa i ostale ljudi iz kluba. Sa Filipom već tada krenuo da sarađujem blisko i onda postepeno išao korak po korak do pozicije direktora marketinga od ove sezone. Krenuli smo, Crvena zvezda 2011. godine došlo je do reorganizacije kluba, predsednik Nebojša Čović je preuzeo klub, postavio novi menadžment i tad su postavljene neke osnove koje su se do današnjeg dana nije se to promenilo. Znači, ono što je najvažnije jeste da Crvena zvezda bude lider u regionu, stalni učesnik Euroligije, organizaciono da bude jedan stabilan klub i najbolji mogući predstavnik i Srbije i regiona u Euroligi. A što se tiče organizacionog dela, znači postavljeni su neki pravci koji danas poštujemo, a to je da to bude samoodrživ sistem, da generiše najveći izvor prihoda samostalno, da proizvodi igrače, ostvaruje sportske rezultate, što znači i marketinški da i organizaciono bude na tom nivou, jer je to upravo to je povezano sve usko. Da bismo bili samoodrživi moramo da proizvodimo igrače s jedne strane, to je taj sportski deo o kome kolega Nemanja pričao u nekoj od prošlih epizoda, a što se tiče našeg dela jeste da generišemo kroz komercijalne aktivnosti i kroz tiketing i ono što je jako važno da Crvena zvezda kao jedan veliki brend i kao neko koji ima mnogo uticaja u društvu bude društveno odgovoran i da ukazuje na mnoge stvari i da pravilno usmerava mlade ljude, sportiste, da ih vodi ka nekim pravim vrednostima. Ono što je posebno interesantno sada kada lagano i svi mi, a naravno i svi naši slušalci koji prate ovo, dolazimo u priliku da zapravo upoznamo ko su sve ljudi koji su deo kluba i organizacije. Svakako svi znamo glavne protagoniste na terenu, to je i prirodno, ali upravo mislim da je veoma interesantno upoznati celu organizaciju kako to funkcioniše. Ono što je jako interesantno i vrlo dobra i lepa stvar i pohvalna za klub, to je da zapravo većina ključnih ljudi u klubu su izuzetno mladi ljudi sa značajnim iskustvom, relevantnim iskustvom, sa naravno i velikim emocijama prema klubu, svakako, ali ljudi sa znanjem, sa visokom motivacijom, mladi, puni energije, spremni da se angažuju. Meni je bilo potpuno neverovatno kad smo se upoznali, kad smo počeli da pričamo o tome koliko ti zapravo imaš godina. Ti si u klubu skoro 10 godina, a ti si koje godište? 93. Dakle, i na poziciji sportskog direktora, i na poziciji GM-a, i na poziciji direktora marketinga su zapravo ljudi koji su možda i među najmlađim u Evropi na tim pozicijama. Pa vrlo verovatno. Filip je sigurno najmlađi, postao kao najmlađi u porodici Euroligije GM, ja sam sigurno najmlađi, Nemanja je... Dobro, Nemanja izgleda kao da je stariji. Da, ali generalno treba dosta vremena da bi se došlo od tih pozicija. Na našu veliku sreću i radost, Crvena zvezda je klub koji se ne opterećuje tim stvarima kao da ne možeš tako mlad da postaneš, dobiješ odgovornost, nego znanje, rezultati i između ostalog iskustvo, jer svi smo tu dugo, skoro 10 godina na ovaj ili na onaj način tu u ili oko kluba i onda su te stvari prepoznate i dobili smo priliku da radimo i da unesemo nešto svoje u ovaj sistem. I to je upravo najveća prednost, jer svako nije, Crvena zvezda nije onaj sistem po kome funkcioniš, nažalost, dosta stvari u manjim državama gde, znači, mi menjamo i mi postavljamo trendove, nikad nismo bili neko ko prati ili radi onako kako je utemeljeno nekada davno, nego mi želimo da napravimo iskorak i u pogotovo u ovom marketinškom delu, nismo se opterećivali time kakva je situacija u Srbiji, u regionu, pa čak i u Evropi. Mi želimo da budemo nešto najpribližnije NBA-u i tom američkom načinu gledanja, a da zadržimo sve one vrednosti i sve ono što karakteriše Crvenu zvezdu, znači Crvena zvezda i ono što navijači žele i to, ta tradicija, bogata istorija je nešto mora da se poštuje, ceni, nešto mora da bude osnova svega, ali to ne znači da treba tu da se stane, nego da vidimo kako možemo da iskoristimo modern način funkcionisanja, poslovanja i te moderne trendove, da iskoristimo da to bude naša prednost i da napravimo razliku u odnosu na region i da se u Evropi dobro pozicioniramo. I to smo, ja mislim, i uspeli. Najbolji primer je i kampanja prošle godine gde smo tu 75 godina kluba i implementirali smo i tvrđavu i Kalemegdan i sve one vrednosti koje zvezdu diferenciraju odnosu na ostale i napravili neku priču koja je prošla super u Evropi i koja se gradila postepeno tokom cele godine, pa je ta strategija i kampanja osvojila drugo mesto u konkurenciji svih klubova u Evropi, košarkaških, nagrađena od strane Euroligi. Ono što bi, siguran sam, zainteresovalo mnogi je kako si ti zapravo došao u klubu, odnosno kako si se uopšte približio klubu i krenuo u neku vrstu konkretne saradnje tada pre 10 godina kada je sve krenulo? Kao što sam pomenuo, znači taj program Volontir u Zvezdi je imao neke etape i jedan od načina da se mladi ljudi koji žele da uče i da steknu neka praktična znanja, pored toga što uče u školama, na fakultetima, jeste da kroz taj juniorski turnir Eurolige, i onda sam se ja tu prijavio te krajem 2012. godine, bio na tom turniru i kako tu dođu studenti, ti kao student imaš neka opšta znanja, ali nisi opredeljen na većini fakulteta, to je kao fakultet za sport, fakultet FON, malo političke nauke, novinarstvo i ekonomski fakultet i onda u principu pronalaziš sebe. Ja sam želeo da se bavim marketingom i inače i organizacijom, da sam upisao FON i onda jednostavno tu je sad Crvena zvezda je počela 2011. i to je već krenulo, počela je ekspanzija digital marketinga, društvenih mreža i sve što ide uz to. U Crvenoj zvezdi je bilo prostora da se to unapredi i unapređe, da se prate jednostavno trendovi i ja sam odmah već te 2013. godine preuzeo tu ulogu u digitalu i maltene mi smo oformili tim, to je kreativni tim Crvene zvezde, gde je pored mene bilo još dosta mladih ljudi, unili smo neke nove ideje, neki novi način rada, počeli smo tada da pravimo prve reportaže, snimanja, neke vizuale, animacije, sve ono što je tada bilo u povoju i pratili smo sve ono što se dešava u Euroligi, u NBA-u i to je počelo da je rezultate. Naprimer, 2011. kada je ušao novi menadžment, postoje od načina komunikacije website i Facebook koji ima 11.000 ljudi. otvoren samo bio Twitter. Mi smo postepeno to gradili, otvorili 2013. Instagram, YouTube, počeli su i se izbacuju izveštaj sa utakmica, najbolji potezi, neke reportažice sa utakmica koje smo pravili i to je raslo, pa smo mi već neke 2014. godine postali najpraćeniji klub u regionu. Da bismo 2015. godine prestigli i sve sa Balkana i ušli u top 5-6 klubova u Evropi. A da bi ljudi shvatili koliki je to veliki rezultat, Srbija ima 7-8 miliona stanovnika, ok, za Zvezdu navija 65% stanovnika u Srbiji, još 2 miliona u dijaspori, ali nisu to sve mladi ljudi koji imaju... Kada se kaže 65% ljudi u Srbiji i cela dijaspora. Tako je. Putujući po inostranstvu, to je otprilike to. I mi smo došli do toga da ispred nas budu samo Real Madrid, Barcelona, Fenerbahçe, a iza nas Panathinaikos, Olimpijakos, drugi turski klubovi, grčki klubovi koji imaju milionsku bazu navijača, ovako fizički. I to se postepeno gradilo. E sad, ono što je jako važno u tom svetu digitala kao i marketinga, ok, radiš nešto lepo, radiš nešto kvalitetno, ali ti to moraš da konvertuješ i da to ima nekog smisla, to jest da se to naplati na neki način. To je počelo, to se vidjelo, to daje rezultate, to je dobar pravac. Kad smo mi nastupali 2013-14 prva sezona u Euroligi, u 2014. smo drugi deo sezona igrali Eurokup i sad četvrtfinale, prva velika utakmica u smislu takmičarske velika utakmica posle dugo vremena, jer smo se 2013. vratili u Euroligu posle 14 godina i protivnik u četvrtfinalu Budivelnik. Mi imamo ekipu koja nije atraktivna, a dobro je poznato da, ok, Zvezda ima veliku bazu navijača i na košarkaškim utakmicama to je prilično ispunjen Pionir, mi tu utakmicu igramo u areni. Treba dovesti 10 ili više hiljada ljudi u halu. Tu mi pravimo plan aktivnosti, marketinških PR aktivnosti, gde ćemo biti prisutni tih nedelju dana, pravimo kampanju specijalno. Znači, pravili smo za svaku utakmicu, od te utakmice pa nadalje, mi smo za svaku utakmicu pravili drugačiju kampanju. Znači, i slogan, i poruke koje šaljemo, i drugi igrači pozivaju na utakmicu, uvek nešto drugačije, nešto kreativnije. I sećam se, tad je bio prenos na BD2 i u areni 24.232 gledalaca, što je rekord i dalje u hali u evropskoj košarci, znači u zatvorenom. To niko nije očekivao. Mi smo to uspeli, zahvaljujući dobroj kampanji. Odmah, nakon nedelju dana mi igramo, sledeću dobijamo tu, Jenkins postaje heroj, ubacio 29 poena, produžetak, sve super, ne može bolje. Odmah, nakon 7 dana je nova utakmica, Unics, koja se poklapa sa velikim jubilejem, 40 godina od osvajanja prvog evropskog košarkaškog trofeja u regionu, to osvojili MOKA, Kaponje i ostalo, i mi sad tu utakmicu vezujemo sa tim, pravimo kampanju gde kao na dan velikog jubileja igramo polufinale u areni, pravimo mali film podsjećanja na tu generaciju, njih pozivamo, na toj utakmici bio poseban program, replika trofeja, opet se dodeljuje Kaponji, svi su oni tu prisutni. Velika slika toga stoji u klubu. Naravno, sve što radimo, upravo to je najvažnije, sve što uradiš moraš da sačuvaš, arhiviraš i da podeliš sa svim svojim pratiocima, to prati Euroliga, Eurokup, svi mediji i lokalni i evropski i globalni i upravo to je jedan od načina kako smo uspeli da izdignemo klub koji je bio maltene na ivici ponorata 2011. Postepeno smo gradili imidž i vraćali poverenje ljudi. I onda smo došli od toga da sada Crvena zvezda ima 5000 članova, lojalne navijače koji učestvuju u radu kluba, jer ono što je jako važno, a što smo se mi svih ovih godina borili, jeste da navijač bude aktivan učesnik u radu kluba. Nije dovoljno da on samo kaže da navija za Zvezdu, to je lepo, ali ima mnogo načina kako on može da doprinese svojim prisustvom u hali, što je najvažnije, da kupi sezonsku kartu, da ima člansku kartu, da se pojavljuju na akcijama, da može da kupi nešto u zvaničnoj prodavnici. Inače, koji je procenat 30% budžeta kluba ide od karata? Tako je, otprilike u toj strukturi budžeta. Znači, jako bitna stavka. Upravo to. Znači, mi smo, kad smo već pomenuli sezonske karte, napravili pravi boom u poslednjoj sezoni koja se igrala sa prisustvom publike 2019-2020. kampanje bila Together We Stand, Together We Can, sa onim ciglicama čuvenim koje su tokom sezone tumačene ovako i onako, ali to je bila jedna vrhunska kampanja, jer svako od nas je deo tog sistema, kako je igrač koji je bio jedna cigla, navijač, član kluba, svako od nas koji radi u klubu. Gradimo taj zid, neosvojivu tvrđavu, Kalemegdan, koja je naša kuća, i ponosni smo što je to sve tu krenulo. I upravo to, mi smo napravili tu segmentaciju navijača, jer imamo one ultrase koji žele da navijaju i koji žele na taj način da pruže podršku kluba, imamo ljude koji žele da dođu porodično, da vidi neke druge sadržaje, imamo one koji žele da dođu kao sa poslovnim partnerima, naprave sastanak, i svi su oni dobrodošli i svi oni imaju neki način da provedu najbolje moguće vreme sa sobom, prijateljima, sa porodicom, tako da mi smo napravili i tribinu za klince i roditelje Zvezdaš junior u saradnji sa našim partnerom Ideja, gde su oni imali dodatne sadržaje pre utakmice, crtali su face painting, imali animatore, družili se sa košarkašima, imali posebnu sezonsku poklon, imali svoje majice i ostale proizvode. Onda smo imali za one sa manjim platežnim mogućnostima, ili uglavnom studente i ostale, nivo 400, gde je karta bila dosta povoljna nego klasična sezonska karta. Napravili smo korporativnu ponudu za kompanije, za ostale poslovne ljude koji su imali i deo za preutakmice, posle utakmice, VIP lounge, da tu, znači, bukvalno kad ne postoji bolji način, ukoliko vi volite sport i vaši partneri, nego da sklopite neki posao na samoj utakmici, jer ste tu sa njim, opustite ga kroz utakmicu, posle toga dogovorite sve ostale detalje u VIP lounge-u, znači svako je mogao da pronađe nešto, imali smo tu i fan kamere, znači svaka pauza, cheerleadersice u pauzama, svako je mogao pronađe nešto, znači poenta jeste da ne dođeš na utakmicu da provedeš od 7 do 9 neko vreme, nego dođeš ranije da se opustiš, da uživaš na utakmici i kasnije ideš pun utisaka kući i doći ćeš ponovo i pričaš sve najbolje o tome, znači da svi zajedno širimo tu pozitivnu energiju, pozitivnu sliku o našem klubu i o svemu što ide uz to. Ja ipak, izvinim, moram da kažem da mislim da je Minić ovaj deo što te pitao o volontiranju u klubu, hteo da te pita, pošto si ti direktor marketinga, do kada ćemo on i ja da budemo volonteri u klubu i kada ćete da počnete da nas plaćate? Reci otvoreno, pitaj ga. Znate kako, ove sezone ste se dobro pokazali. Ide jul mesec, tu ćemo da dogovorimo uslove, da vidimo šta i kako možemo. Ono što se meni čini kao vrlo važna stvar je da mnogo toga što ste uradili suštinski nije vezano za nekakve velike mogućnosti, velike budžete, nego se upravo bazira na entuzijazmu ljudi koji su uključeni u celu priču. Što oni koji su deo kluba, što oni koji su, da kažemo, deo kluba kroz volontiranje, što prosto neke šire zajednice. Kako prosto iz tvog ugla nekog ko je prošao ceo put do pozicije u top managementu kluba, kako prosto klub selektira te mlade ljude koji su danas oslonac organizacije? Mislim, kao i u svakom sistemu, ono što je bogatstvo Crvene zvezde, to su ljudi, jer svako ko je navijač Zvezde traži neki način da tu bude prisutan, da pomogne i da učestvuje u tome. Sad, kad kažemo volontiranje, nisu to samo studenti ili mladi ljudi, jednostavno mnogo ljudi radi neke poslove, ima svoje zanimanje, zarađuje, ali želi da učestvuje u tome, i pogotovo u ovom sektoru to je vrlo lako moguće, znači mi imamo tu dosta ekipa ljudi koji se bave montažom, kreiranjem sadržaja, koji rade, ali pronalaze vremena da učestvuju, i svako ko je voljan može da postane deo našeg tima, kao vas dvojice između ostalog. To nam puno znači, puno ti hvala. Postepeno oni tu dođu, svako, niko, ništa nije moranje da neko mora da radi toliko i toliko, jednostavno uskladi sve sa obavezama i vremenom, kao i u svemu ostalom, povećava se obim rada, odgovornosti i jednostavno otvori se pozicija i neko uskoči. Uvek gledamo da kada se otvori neka pozicija da to popunimo ljudima koji su tu, koji su dali veliki doprinos klubu, i da samo nastave neki prirodan put, da se samo to nastavi i da se to ozvaniči. Tako da nije kasno za vas. Ono što je isto negde veoma važno kad pričamo o svom tome je da zapravo cela organizacija mora da prati to i to onda vrlo često podrazumeva da ljudi preuzimaju na sebe dodatne obaveze i da imaju dodatne uloge koje inače ne bi imali. Jedna od stvari koja je karakteristična za velike klubove je da prosto celokupna organizacija, ceo tim ima čitav niz svojih obaveza koji prevazilaze ono što se dešava na parketu i na treningu. Kako je to izgledalo uvođenje svega toga i rad sa tim mladim ljudima koji uglavnom nisu navikli da je i to deo njihovih obaveza? Upravo tako. I moramo da napomenemo jednu stvar, kada ljudi misle kao ok, imamo koliko, 24 igrača, ljudi iz stručnog štaba, tu su pored klupe još par osoba kao sportski sektor i ostalo, ali organizacija jedne utakmice zahteva mnogo ljudi. Ako pričamo o bezbedonosnom aspektu, naš komesar za bezbednost je u komunikaciji stalnoj sa policijom, sa službama obezbeđenja, imamo po 200 redara na utakmici. Svaki sektor ima mnogo ljudi koji učestvuje u organizaciji jednog događaja, a utakmica svaka za sebe je poseban događaj i to je upravo važno, nikad nije nešto što se ponavlja i što je isto. Ako pričamo, na primer, mi smo prošle sezone uveli 3D animacije na parketu, to je potpuno novi tim ljudi. I to je odličan primjer, znači mi krećemo, ajde da je to nešto, uglavnom tako, kad radimo nešto novo i radimo nešto što je prvi put prisutno u Srbiji i ne znamo ni mi tačno šta nas sve očekuje, zato su mladi ljudi i spremni na to da može, mi se dogovorimo, imamo sad spisak aktivnosti, spisak stvari koje ćemo uraditi, ali radiš nešto prvi put i iskoči milion nekih drugih stvari koje moraš da rešiš do same utakmice i onda krenemo od nule, znači vidimo šta i kako, iscrtava se teren, pravi se prva animacija, proba se, mi provodimo bukvalno 7 dana do utakmice, dan, noć u areni, pripremamo sve dodatne stvari, usklađivanje i na kraju sve svede na to da imamo jedan timeline i čekiramo ovi su radili ovo, ovi radili ovo i onda sad svako onaj koji je iskusni, koji je tu bio jednu sezonu, on uvodi polako ove ostale, deli sa njima iskustva, mi delegiramo i to tako ide niže do samih izvršilaca, ali u samom, znači ekipa koja se bavi brandingom, to je par osoba, naš dizajner Milan Đurov pripremi grafike, šalje na štampu, onda se cela hala brandira, mi smo ove sezone, ta je srećna okolnost u ovoj sezoni koja ni malo nije srećna zbog svega što se dešavalo i što se dešava, nadamo se da će što pre biti gotovo. Sad smo u Pioniru, ranije smo i menjali halu, pa ono, ti spremiš halu, spremiš nedelju dana za utakmicu i onda posle utakmice moraš da je vratiš u prvobitno stanje i to iziskuje dosta ljudi, dosta i troškova, povećava troškove, znači u sam par stotin ljudi uključeno u organizaciju jedne utakmice i zbog toga je potrebno dosta tih ljudi koji su uključeni, što volonterski, onda kako to raste mi gledamo nekog delegiramo za aktivacije sa onim sponsorima i polako oni rastu u toj hijerarhiji, dobiju nova zaduženja, dobiju nove mogućnosti, neko ostane u klubu, neko se zaposli u tim partnerskim firmama, ali svi ostaju deo tog sistema, jer Crvena zvezda, ok, sportski sektor, marketing, svi mi u klubu, ali je jedna velika porodica kako sa navijačima, tako i sa našim partnerima koji dobiju sve što je potrebno i više od toga sa naše strane, jer kada uđeš u taj sistem nije dovoljno samo ono što se dogovori ugovorom i na papiru, kao imaš poziciju pored terena, na LED ekranu ili ovo, mi želimo da oni dobiju maksimalnu moguću vidljivost kako bi bili oni zadovoljni, kako bismo mi bili zadovoljni, a i kako bi to bilo još lepše i bolje u očima posmatrača, da vide da se tu nešto dešava i da svako ima mogućnost, jer aktivacijom sa nekim sponzorom to će vidjeti još 3 nova potencijalna partnera, pa znači neke stvari i ono što je najvažnije, trudimo se da sa svakim radimo nešto drugačije. Nema ponavljanja i nema da se milion puta ponovi ista stvar, nego šta je najbolje za njihov brand, mi ćemo naći najbolji način da oni dobiju to što oni žele. U moje neko vreme Crvenoj zvezdi, što je bilo preokruglo 20 godina. Bilo je prosto, igraš na terenu, imaš neku konferenciju za štampu posle utakmice, zovu te neki novinari na koje se mi uglavnom nismo javljali, jer tada nismo bili svesni moći medija i svega što to nosi. Ali danas uz sve društvene mreže koje igrači imaju, uz slike koje neko može da ih slika u kafiću, ne znam nija, negde van terena, koliki je utjecaj marketing tima na kontrolu nekih njihovih privatnih profila na mrežama, neke sugestije šta može, šta ne sme, šta njima šteti, a šta im koristi s obzirom da su i mladi igrači i naravno nisu informisani o tome koliko ste vi. To je još jedna aktivnost kojom se bavimo i to smo uveli kao praksu u posljednjih par godina, 3 ili 4, jer ekspanzijom mnogobrojnih portala, društvenih stranica na društvenim mrežama i ostalih, gde svi sada žele da dobiju neku ekskluzivu i plasiraju nešto iz klubova, a Crvena zvezda kao magnet za sve je posebno pod posebnom prismotrom i svi oni koji su deo sistema Crvene zvezde. Kada pričamo o prvom timu, mi na početku svake sezone napravimo knjigu pravila i uručimo svakom igraču po dolasku u klub, ili ovi koji su tu već znaju, ali nema veze, mi to ažuriramo na nivou svake godine, jer desi se neke stvari koje su nepredviđene i one apsolutno ulaze u tu knjigu kao potencijalna situacija koja može da ih sačeka. I to je znači od onih banalnih stvari, kako moraju da se obuku za utakmicu, od aktivnog veša i ostalih stvari koje koriste da budu u boji dresa, dominantnoj boji dresa, ne drugi brend i sve to što ide, do tog medijskog dela i nastupa na društvenim mrežama, gde mi jasno njima naznačimo sve te stvari koje su pozitivni primjeri i negativni primjeri, ono što ne bi trebalo se ponovi. A ono što je najvažnije, ok, mi možemo da utičemo na te formirane igrače i oni to prihvate kao jedan vid obaveza. Međutim, naravno to se menja sada polako, mi smo bili u toj situaciji, prvi Media Day kad je bio 2013. godine, gde su bili Shield, Jenkins, Nelson od stranaca, ostali domaći igrači koji se prvi put susreću sa tim načinom rada, uopšte tu dolazi ekipa iz Euroligije, daju smernice, sada ćemo snimati ovo, to se koristi za to i to tokom sezone. Treba da predstavite sebe na najbolji mogući način, gde su ulogu mentora preuzeli stranci, jer je to njima normalno, to je deo njihovog školovanja, oni to prolaze kroz srednju školu, koledž i dolaze kao spremni za te stvari, gde Nelson i Jenkins su te godine napravili milion zabavnih sadržaja, to se kasnije nastavilo, uvek postoji igrači koji više vole da se eksponiraju i manje, to je normalno, ali je to postalo nova normalnost za sve njih, i svi su spremni na to. Međutim, ono sa kim mi radimo i sa kim mora da se radi dosta, to su mlađe selekcije, gde mi organizujemo radionice sa njima, par puta tokom sezone dovodimo neki ljudi iz medija da pričamo šta treba, šta ne treba, jer već u najmlađim uzrastima njih zovu mediji, žele intervjue, žele priče, to je neki put ok, neki put nije potrebno, jer su oni tu da postanu igrači, pre svega ljudi, i to je ono što pričamo sa njima, znači da formiramo njihove ličnosti i da budu spremni za te profesionalne obaveze koje ih čekaju kada dođe vreme za to, ali pre svega da nauče da se ophode i prema medijima i prema navijačima i prema klincima čiji će oni biti idoli jednog dana. Znači najvažnija uloga kluba jeste da napravi dobre ljude i sportiste, a to koliko će ko i kakvu karijeru napraviti, to je već druga stvar, ali ono što mi želimo to je da im damo potpuno obrazovanje. Mislim, oni idu u gimnaziju dok su deo sistema Crvene zvezde, tu uče, znači imaju sve najbolje moguće uslove u Srbiji za rad i pored toga imaju te dodatne stvari, ono što smo pričali ti i ja, želimo da ubacimo i tu da dolaze na treninge i bivši igrači da rade sa njima, da oni imaju potpuno i sportski i ovako sa ljudske strane i da imaju neku širinu, da daju intervjue, da se ne ponovi situacija da neki košarkaš svojih prostora bude najbolji igrač utakmica, da izbegava da da izjavu posle utakmice zato što nije siguran u svoj engleski. To nije nešto što je dobro i za njega i za klub. Imali smo situaciju u prvoj ligi gde nisu sigurni u svoj srpski, nažalost, i to je ona moć medija gde to ne može da se izbriše, ostalo je zabeleženo i šire se i snimci može da se pogleda, što je jako ružno. Nažalost, radimo, dešava se i mi želimo, ono što, mislim, kao što je Nemanja pomenuo, mi imamo odličnu saradnju i sa svim drugim klubima, sa ljudima iz menadžmenta svih kluba i to je jedini ispravan način, jer svi zajedno moramo da podignemo celu industriju, a to nije samo teren i sport, jeste to najvažnije, to je core ovog biznisa, ali moramo da jedni drugi guramo napred, da ono što Zvezda radi, nama je bilo mnogo lepše, lakše da to rade svi drugi klubovi i lige. Mi smo ove godine ono što se radi u Euroligi radili u ABA ligi, da se i u regionu to vidi, znači imali smo ona predstavljanja ekipa i animacije i način dodele. Je li istina na svakoj utakmici, odnosno pre svake utakmice da je drugačija animacija na terenu? Da, prošle godine smo na 12 utakmicu areni imali 12 različitih animacija. Da ljudi znaju koliki je to uopšte posao napraviti jednu takvu animaciju, s obzirom da je utakmica svake druge nedelje. A imamo i utakmice duple nedelje Euroligi gde pravimo dve različite stvari u 7 dana. I to je rezultat rada ovog tima gde plus i muzička podloga i sam tekst i sama tematika gledamo da prilagodimo i da to bude u skladu sa protivnikom. Naprimjer, kad smo igrali protiv Žalgirisa, mi se trudimo da tu pošaljemo neku poruku i tom klubu. Kad igramo protiv FSA, to su nam konkurenti u ovom marketinško-organizacionom smislu, jer prošle godine je FS osvojio prvu nagradu, mi drugu, Žalgiris je tu godinama i mi to želimo da promenimo. Ove godine smo i u Pioniru čak napravili na svim utakmicama taj intro, animacija, predstavljanje domaćih, ali i gostujućih ekipa. Znači, mi želimo da izdignemo taj događaj, jer klubovi moraju da sarađuju jedni sa drugima, a i televiziju su, znači zajedno s televizijama pravimo taj celokupan proizvod koji se prodaje dalje i onda je jako važno da imamo dobru saradnju i sa njima, da to bude na najbolji mogući način prezentovano publici, pogotovo ove sezone kad nije bilo publike, gde smo mi na svaki mogući način gledali da podignemo vrednost tog proizvoda i da nadomestimo malo navijačima to što ne mogu da budu u hali, da se osete kao da su u hali. Kolike su ove dve nagrade veće nego što jesu i koliki je hendikep s obzirom na budžet protiv klubova s kojim se vi takmičite u vašem poslu? Situacija u našoj državi i naše mogućnosti nisu, Crna zvezda nije klub koji može da odvaja velike sume novca na budžet za marketing i ostale sektore, ali mi to ne gledamo kao na neki veliki hendikep, nego upravo na našu šansu da napravimo nešto, jer ne postoji jače oružje od srpskog inata. I onda mi pratimo šta drugi rade i pokušavamo, mi imamo naš plan generalno, na početku svake sezone postavimo tu kampanju kojom se vodimo i na koju nadovezujemo stvari, jer cela ta kampanja krene na početku jedne sezone, sezonske karte su u sklopu toga, znači pre 2 godine smo imali te ciglice Together We Stand, Together We Can, ove godine smo skratili na Together We Stand jer takve su okolnosti, uveli smo liniju života i DNK kao motive, jer to je ono što nas karakteriše i sve nas spaja i tu imamo prostora da radimo dosta stvari, onda smo dodali pasoš koji je bio opšti hit, svaki zvezdaš imao svoj personalizovani pasoš, znači kupovinom sezonske karte on dobije jedan pečat, postaje deo te porodice, na taj način je on u skupinu sezonske obnavlja člansku kartu i niz aktivnosti nadograđuju celu tu priču i do kraja sezone mi imamo celokupnu sliku svega što smo uradili i što predstavlja. Na kraju sezone kad vidimo šta su se uradili u tako kratkom periodu postajemo svesni, jer ovako u toku sezone se sve nadograđuje jedno na drugo, nemamo vremena ni da se radujemo ni da tugujemo, nego idemo iz događaja u događaj i na kraju sezone kad pravimo tu kompilaciju svega toga kako bismo napravili tu prezentaciju za učešće na takmičenju Euroligije za najbolju strategiju, svesni postajemo svega što smo radili. Što se tiče načina na koji mi radimo, da prikažemo ljudima slikovito kako to izgleda na najbolji način, pre par godina Euroliga imala onu kampanju sa svim zvezdama koje su u kazinu i borba za trofej koja će na kraju uzeti trofej, gde nije bilo Crvene zvezde. To se nama uopšte nije dopalo, mi smo našli način da odgovorimo na to, snimili u našoj režiji, u magazinu Arene, kao sprema se pakleni plan, ekipa koja će uzeti na kraju trofej, tu su bili Kuzmić, Simonović, Luka Mitrović, Lazić i Simonović kreću u pohod na trofej i ono kad kao su Sirtaki igraju, Spanulis i ne znam ko još beše bio, Simonović u stvari dolazi sa torbom u kojoj je trofej, logično. I pre toga smo odgovorili na njihovu kampanju. Kako baš Simonović, taj deo, ko je smislio da baš bude Simonović? Neko se nametne da Simonović bude u toj ulozi. Od prošle sezone i sezone pre toga oni su uveli da svaka ekipa bude učesnik tih kampanja koje najavljuju sezonu i koje se provlače kroz celu sezonu, što je presejalo malu pobedu malih u odnosu na velike, to jest mi se borimo za to da svi imaju taj jednak tretman i namećemo se da smo mi tu i da mi to možemo i organizacijalno i marketinški i u svakom mogućem aspektu da ispratimo, i to je ono što je važno. I mislim da u tome uspevamo i da na najbolji način prikazujemo da je sama ideja i taj know-how koji mi imamo nekad značajniji nego budžet kojim se raspolaže da bi se došlo do nekog proizvoda koje je na evropskom ili svetskom nivou. Mi znamo recimo za neke slučaje, konkretno zato što prosto radila je firma jednog od mojih dobrih prijatelja, gde je inspiracija bila vezana za Super Bowl i neke aktivnosti koje su bile tamo, to kada se pojavilo to neko virtualno fotografisanje sa timom koje potpuno realistično izgleda, neverovatno jedno iskustvo. Svi su o tome pričali, vrlo brzo nakon toga Zvezda je to uspela da organizuje u sopstvenoj režiji sa budžetom koji je bio neuporedivo skromniji, a reakcije na to su bile fantastične i sa strane navijača, ali naravno i sa strane neke stručne javnosti koja je to mogla da vidi i da doživi. Uvek kada nema prosto dovoljno resursa uz dovoljno kreativnosti, danas sa tehnologijom koju imamo, koja je drastično napredovala, i dalje možemo da napravimo nešto što je sjajno ako postoje ljudi koji su posvećeni, tako da to negde i stoji kao možda najvidljivija karakteristika svega, koliko truda se zapravo ulaže. E ono što verujem da dosta ljudi ne zna, nema jasnu sliku, je koliko zapravo ljudi stoji iza toga, koliko je to nekih pojedinaca koji su tu ključni. Deo toga si nam ispričao, da kažemo koliko ljudi učestvuju u organizaciji. Kod toga ta aktivacija kao interaktivno ogledalo, mi smo to videli i u najkraćem roku našli način da to napravimo ovde. Kad smo videli koliki budžet za to potreban, shvatili i pitali mi uvek sve što imamo ideju, mi gledamo kako da uključimo i partnere, da aktivno učestvuju, participiraju u tome i da obezbede i sve benefite za sebe. Međutim, to je bilo reda veličine što nije prihvatljivo nekim firmama za nešto potpuno novo i što ne znaju ni kako će na kraju izgledati firme iz regiona i naše partnere. Onda smo mi kontaktirali 7 Days koji je partner Euroligije, njima se svidela ideja, to smo već počeli o tome pričamo negdje u novembru, do kraja novembra dogovorili i kao ajde da realizujemo to već na utakmici sa Olimpijakosom koja je bila 20. decembra. Oni nisu verovali da to kao kako tako brzo i sve. Mi kao prepustite sve nama, uradit ćemo i snimanje i ceo taj softver i sve što je potrebno, instalirali, oni su došli, videli kao igrači se pojavljuju, klinci stoje, igrači stanu pored njih i na kraju na slici to izgleda kao da su bili uživo sa njima, to sve dešava u nekoj fan zoni. I upravo kad su videli to, mi smo mislili kao kupol, izgleda kao ovo što je bilo na stadionu Dallas Cowboysa, mi bili prezadovoljni. I to se njima baš dopalo, ponovili to još jednom i oni su planirali da to uvrste kao aktivaciju 7 Daysa na Final Fouru Euroligi u Kelnu. Nažalost, desila se korona pa nisu bili u prilici, ali to je taj način rada koji to prikazuje. I ono što je važno, znači mi smo sve ove stvari koje realizujemo, realizovali u saradnji sa našim partnerima. Svaka aktivacija na terenu jeste sa njima. I MTS imao svoje programe, igrice, delio šutevi sa pola terena, razne aktivacije, delili tablete i ostale stvari. Ideja bio je raniji šut sa pola terena, ideja $1.000.000 ček i dovodili smo one akrobate za kucavanja. Znači, sve ono što može da se vidi u NBA ligi je viđeno na terenima Zvezde. I to je tako bilo i dok je Filip Suntulić vodio marketing, sada je samo nastavljeno. Znači, tu praksu dobru koju imamo, samo nastavljamo i gledamo da svake godine nadogradimo što više. i to daje rezultate. Ono što pomenuli smo ranije sezonske karte, samo nismo tu priču završili, mi smo tom segmentacijom kupaca i svim aktivnostima koje smo imali i naravno to prati sportski sektor, mi smo tad dovodili velika imena, pravili tim koji je na papiru bio bombastičan, nerealan za naše uslove i to je sve rezultiralo time da mi imamo 6750 prodatih sezonskih karata, to je pun Pionir. Znači teško je da je u tom trenutku moglo više od toga i to je trećina budžeta za tu sezonu pokrivena samo iz tiketinga, sve ostale stvari, utakmicu, areni koje daju dosta mogućnosti da se generiše veći prihod su jako važne za klub. Prošle godine, ne od prošle godine, nego u posljednjih par godina mi gledamo taj komercijalni sektor da izdignemo, da sve moguće sadržaje, znači imamo taj VIP lounge, imamo prodavnicu, planiramo otvaranje novih prodavnica, sad je u završnoj fazi. Online prodavnica. Da, online prodaja koja funkcioniše odlično i u doba korone i samo je nastavljeno, ali smo sad, bilo je milion puta pitanja kada ćemo moći da kupujemo mi iz Republike Srpske, Crne Gore, iz dijaspore i sada je u završnoj fazi izrada sajta i te saradnje da će biti moguće da ljudi iz bilo kog dela sveta naruče proizvode i dobiju zvanične proizvode Košarkaškog kluba gde god da se nalaze i to je jedan korak napred. Ova sezona je bila posebno teška i COVID protokol, bez prisustva publike tokom cele sezone, međutim mi smo na početku sezone napravili ovo sa sezonskim kartama, pasoš i ostalo i svesni toga da možda neće biti publike i ljudi su bili svesni toga da možda neće biti publike, ali su iskazivali veliku želju da učestvuju i da pruže podršku klubu na najbolji način koji mogu, ako mogu budu prisutni. Da, komunikacija je bila da onog trenutka kada bude bilo moguće. Upravo to, napravili smo plan, pasoš se dobije u sezonsku kartu, sezonska karta je važila za 10, 20 ili 30 utakmica, gde ti kupuješ paket koji možeš da produžiš i važi onog trenutka kad krene publika. To što ti kažeš, tako da svi oni koji su kupili sezonsku kartu, njima važi i u novoj sezoni tih 30 utakmica, 20 ili 10 koliko su već kupili i bit će samo nastavljena ta priča, tako da mi smo jako ponosni i to nije mali broj ljudi, 1400 ljudi je kupilo sezonsku kartu u sezoni u kojoj se nije znalo ni da li će biti utakmica na samom početku i to je ono što je naša snaga i to je ono što nas gure. Znate kako, pitali ste, ti ljudi dolaze tu, učestvuju u radu, učestvuju u programu Volonteraju u Zvezdi ili žele da ono što rade i što znaju najbolje stave u službu kluba, jer svi oni, ovde smo svi veliki navijači Zvezde koji maksimalno profesionalno odrađuju svoj posao, ali ta pokretačka snaga, energija i ono što kao nemaš više snage, ne znaš kako, ali nađeš neku dodatnu motivaciju, energiju da završiš sve započeto i da ideš korak napred i sve su to ljudi koji vole Zvezdu i koji su spremni da urade sve što je potrebno da bi to dalo rezultate odmah ili u nekoj perspektivi i mi smo ponosni na njih, oni su svi deo našeg tima i mi sa ponosom ističemo da svako ko je proveo jedan dan ili godinu dana sezonu 2-3-5 je deo našeg tima, naše porodice i ima taj neki status koji se neće promeniti. Moram da te pitam, da se nadovežem, klub 100 je nešto na što sam ja ponosan, zahvalan vama i sve to, to je jedan projekat gde smo se mi bivši igrači koji tu jesmo prvo obradovali, ponosni kako je klub ne vratio nam nešto nego kako misli na bivše igrače. Koji je tvoj omiljeni projekat? Radio si na puno njih. Da, svi projekti su jako značajni, ne znam kako da izdvojim jedan, taj klub 100 i ta proslava 75. rođendana gde smo mi sublimirali sve ono što se radilo godinama, gde smo imali ne znam ni sam koliko aktivnosti, bilo je interaktivno ogledalo sa MTS-om, kad smo mi već videli kako to funkcioniše i kad je već postavljen softver, kad su smanjili troškovi, to je bilo moguće da realizujemo i sa našim partnerima klubskim. MTS je to organizovao van hale, imali smo klub 100, sve bivši igrače koji su odigrali 100 ili više utakmica smo pozvali, bili smo smešteni tu pored terena, ispred partera, svečano smo im uručili te plakete na polovremenu, predstavili smo pesmu sa Demonjom i njegovom čerkicom pre utakmice, imali smo animaciju, projektovanje na terenu pre utakmice koja je bila posvećena tom 75. rođendanu. Znači stavili smo miks tih novih tehnologija i novih aktivnosti koje radimo, posvetili dovoljno prostora svim onima koji su stvarali istoriju kluba. Svaki igrač koji je odigrao 1, 5 ili 500, 600 utakmica kao Lazić su ostavili neki trag i to mora da ostane zabeleženo i to je ono čemu mi posebno pridajemo značaja. Sad taj klub 100 je jedan način da se mi odužimo svim tim igračima i da oni ostanu upamćeni. Postoji deo na sajtu koji je posvećen i tad je napravljena jedna predivna fotografija, igrači su igrali u retro dresovima. Svakako ta utakmica predstavlja neki vrhunac i to je težnja naša da svaka utakmica treba da bude kao ta, sa dešavanjima ispred hale, oko hale, na terenu, u VIP-u, one fan kamere, znači da i ono dete koje dođe sa 3-4 godine koje treba da tek dolazi, da prati i da bude naš navijač, lojalni navijač koji će biti tu svake nedelje. Znači mi moramo da radimo i na tome da edukujemo navijače, da stvaramo nove generacije navijača koje će redovno da dolaze i na košarku i na fudbal i da prate Zvezdu. Znači Crvena zvezda i posebno Košarkaški klub okuplja celu porodicu, svi klubovi su tu i dolaze i proslave osvajanje titula i kupova na našim utakmicama i ta utakmica je baš ono čemu mi težimo i kako želimo da izgleda. I ove sezone kada smo bili limitirani svim mogućim faktorima, da nije bilo pristupa publike, da nije mogla bude ni na utakmici previše ljudi, mi smo se trudili da se izdignemo i da približimo navijačima što je više moguće dešavanje u klubu i sve ono što njih najviše zanima, iako nisu prisutni u hali da se osete kao da su prisutni u hali, tako da mi pratimo, imaju kao all access pristup preko društvenih mreža, mogu da videš sve šta se dešava, pokrenuli smo Viber zajednicu gde u realnom vremenu šta god da se desi mogu da budu obavešteni na svom telefonu, onda smo za sve vlasnike sezonskih pozvali ih da pošalju svoje fotografije gde se njihove slike smenjuju na utakmici, na tribinama, brendirali smo halu, nikad bolje, svaki deo je bio crveno-bele boje sa nekim detaljima, ta linija života, dali maksimalno visibility sponsorima, bili su vidljivi u svakom delu hale, svakom delu terena. I ovaj podcast je deo toga? Ovaj podcast je samo bilo nadogradnja, o njemu smo pričali, kad su stekli uslovi, kad su svi izašli iz korone, počeli smo sa snimanjem i emitovanjem, ali ovo je jedna odlična forma, vi ste odradili vrhunski posao, gde smo mogli da predstavimo navijačima i igrače, bivši igrače i ljudi iz kluba, da jednostavno vide kako to izgleda i da imaju razumevanje za neke stvari, zašto ne može sve odmah, zašto ne može sve ovako ili onako, i imali smo one kartone i predstavljanja i ove sezone, animacije i drugi klubove, i mislim da je i ove sezone napravljen iskorak u ovim uslovima u kojima bilo moguće raditi i ta proslava posle utakmice ispred i veliki aplauz svakog igrača, svakog člana organizacije, menadžmenta, govori o tome da smo uspeli, da smo prevazišli svi. I vatromet koji nisu mogli da vide na TV-u koji je bio posle deo toga. Da, u reportaži. Sve ono što ne mogu vide na terenu i sve ono što nije vidljivo u prenosu mogu da vide kod nas na našim kanalima komunikacije. Dosta toga je prosto ispraćeno i date ljudima mogućnost da sada kada moramo da budemo na distanciji ipak možemo da vidimo mnogo više nego što bi u nekim uobičanim okolnostima kada je to dostupno bio slučaj. Sada pređemo malo na neformalni deo. Ovde u klubu, kada pričamo o tome šta je čiji posao i ko šta preuzima na sebe, jedna od stvari koju su svi rekli kada smo pitali za tebe, ono da nam kažu nešto čime možemo da te isprovociramo, je da si ti rekorder u klubu u broju odlazaka na aerodrom, a da nisi nigde leteo. O čemu je reč? Pa dobro, ne samo ja, dosta nas. Mi predstavimo igrača kada on dođe, sve to super, onda nakon nekog vremena pre početka priprema, pre prvih pregleda dolazi igrač i svakom od njih organizujemo neki doček, koji kreće od aerodroma, gde ga dočekamo, pozdravimo, slikamo, sve to mora da se isprati i ja sam tu da dočekam i da napravimo neki sadržaj već na aerodromu, tako da od Jenkinsa, Šilba, pa nadalje, ja mislim da nisam propustio ni jedan dolazak igrača. Mada onaj kada je došao Sofo je bio baš impresivan. To je omiljeni. To je kampanja koja je bila i u magazinu Eurolige, to je nešto što nije bilo očekivano, a to je sve krenulo tako kao Filip meni šalje, mogli bismo napravimo neki flash mob tokom leta, ja bio na nekoj večeri i onda sad mi tu počinjemo da diskutujemo o tome i pravimo plan u 11 uveče i upravo to je i ono što je naš kvalitet, ne postoji ovde u klubu radno vreme i kao nešto ne želiš, zna se šta su čija zaduženja, ali svi smo tu, dišemo kao jedan i svi uskačemo da bi se posao završio jer sve ok, mi delegiramo i sve to, postoji hijerarhija i organizaciona šema koju mi poštujemo, ali sport je takav dinamičan da je potrebno neki put da budemo svi uključeni, pogotovo kad dođe ta borba za trofeje ili tako neki veliki projekti i svi smo u stalnoj komunikaciji, bukvalno viđamo jedni drugi više nego svoje porodice i to je, mi živimo sličan život kao i profesionalni sportista, oni su možda na više putovanja, putuju, ali smo mi tu i pratimo svaku utakmicu, tako da i što se tiče odlazaka na aerodrom, svaki igrač je... Ko su ljudi koji su bili na snimku u autobusu, s obzirom da sam prepoznao par poznatih lica sa utakmica ovde? Pa bila je većina ljudi iz menadžmenta i navijači, vlasnici sezonskih karata, koji su bili tu da budu slučajni putnici. Reci mi, sledeće pitanje je na društvenim mrežama. Kada ćeš i zašto ne nikada više okačiti stay tuned? Možeš da ispričaš priču oko toga? Pa sad uglavnom sledi omiljeni deo sezone za sve navijače Crvene zvezde, prelazni rok, roster, koji je već krenuo prema ovim kanalima, da, i mi svakog dana saznemo ko je potencijalno pojačanje kluba. Da, i Dejo se iznenadio, pre neki dan smo nešto pričali o tome, i on se iznenadio ko sve dolazi, on ne zna. Upravo. I za jednog od tih igrača. Mi dosta toga saznamo pratići sve te profile i sad znate kako smo predstavljali prošle godine pasoš, kao čuje se overa pasoša, pre toga je bila ona cigla, jedna cigla i ranije smo imali uvek neki specifičan način predstavljanja igrača. Prelazni rok je živa stvar, kao kažu naše kolege iz sportskog sektora, dešava se svašta, gde mi spremimo vizuale, sve gotovo, čekamo samo tajming. Ranije je bilo kao predstavljamo igrača u jedno vreme, drugo, to sa ciglama je bilo uveče, a prošle godine smo sve predstavljali 19.45, kao što je i termin emisije u 19.45, zato što je godina osnivanja 1945, mi to nigde nismo naveli, ali su navijači posle prvog puta već videli i simboliku i sve i za milion stvari. Mi napravimo kampanju i pustimo da vidimo da li će ljudi primetiti i uglavnom to govori da dobro urađen posao, ljudi shvate sve te neke poruke i onu glavnu i ove neke light motive koje mi tu imamo i sad kad je dolazio Lesor, ja mislim da je bio Lesor u pitanju. Ja sam dobio informaciju da je baš za njega. Da, bilo je kao navijači Zvezde godinama priželjkuju tu mitsku zver pod koševima i kao something big is coming, stay tuned, i to je trajalo, sad nezgodna je situacija, kao ne možeš ništa drugo da najaviš, a ne možeš ni njega jer to još uvijek nije gotovo. Zakomplikovalo se nešto u govoru. Da, upravo to ljudi iz najbolje namere pišu i žele da podele informaciju i kad čuju, a ne shvataju da tu ima milion faktora koji moraju da se poklope dok se ne završi posao i kao zašto vi ne objavljate, zašto vi niste objavili. Kad igrač potpiše i kad klub primi potvrdu toga, klub može zvanično da objavi da je realizovan transfer, pre toga nije moguće, tako da i mi smo se opekli i naučili i onda sad najavljamo kad je već gotovo, pa onda 15 minuta ranije ide najava kad smo već sigurni da je to gotovo. Dobro, šta je neki plan za narednu sezonu, nadajući se da će sve biti ok? Pa pre svega, ova sezona još uvijek nije gotova, nama predstoji pravljanje te prezentacije i jurimo da objedinimo bronzanu, kada je bio Filip direktor marketinga, srebrnu s prošle sezone i sada da to dopunimo, da, tako je, zlatnom. Mi želimo da nastavimo samo u ovom pravcu u kom idemo. Nadamo se da ćemo to moći sa punim tribinama, želimo da podignemo broj vlasnika sezonskih karata, broj članova kluba, da animiramo još više prijatelji i partnera kluba da postanu deo našeg tog pula sponzora i partnera i da budu aktivni učesnici. Znači, kao i ove sezone da smo mi udvostručili pozicije za promociju naših partnera, želimo to da samo nastavimo u sledećoj zoni i naravno da neko od njih bude i deo ovog našeg projekta zajedničkog. Znači, samo da što više približimo klub navijačima i da kogod prati Crvenu zvezdu gde god se nalazi bude u realnom vremenu obavešten o svemu što se ovde dešava i da na najbolji mogući, najlepši mogući način sve to što radimo predstavimo široj javnosti. Da igrači budu zadovoljni, da oni imaju maksimalan komfort, najbolju sliku njihovu da prezentujemo i da, kao i do sada, svim svojim projektima koje ne najavljujemo pompezno, nego realizujemo i da sve to što radimo govori u naše ime. I svi oni koji imaju neku ideju na koji način bi mogli možda da sarađuju sa klubom ili da doprinesu klubu su pozvani da se jave. Sve primedbe za podcast više nisu za mene i za tebe, nego za odgovornog čoveka, tako da sve slobodno pišete njemu. Sada znate kome treba da se obratite. Da. Tako je, sad ćete im moći da odahnete. Dobro, Janko, hvala na gostovanju. Jako mi je drago i meni lično pre svega da sada i ljudi koji prate klub mogu da vide malo više ljudi iz organizacije, da upoznaju njihov razvojni put, da vide šta je zapravo njihov posao, koliko je to jedan težak i odgovoran, ali naravno lep posao koji su svi izabrali da se njime bave, jer jedan pravi klub treba da deli svoje vrednosti, a jedini način da to radi je da zapravo ljudi koji ga predstavljaju i koji će biti tu i koji su tu duže vreme ispričaju svoje priče. Tako da još jednom hvala ti na tome. Hvala vama što ste nas slušali i za sve do sada komentare, predloge, sugestije. Obratite se Janku. Obratite se Janku za predloge i sugestije, ali svakako čitamo sve što pišete i trudimo se da to implementiramo onoliko koliko možemo. To bi bilo to. Vidimo se sledeće nedelje.